Mami, to mi ja njihovu. Gdje mi je svet? Šta su bi radili sa svetom? Ma koji ja, koji kura, gdje mi je? Obrisali su mi svet, jebem ligi. Au, brate. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi kriptonom kanalu. Ja sam Milen i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Gle, ovaj drvo kako je. Ujebote pila, leti, jebote meso, dobro. Da, obrisali su mi server iz nekog razloga, ne znam što. To su neki debili najverovatnije. Majmuni, šipanze, nemoj se ljutite, ali stvarno su majmune šipanze. Zašto da mi obrišu moji servera, počeli smo tek, sve dobro išlo. Imali smo i dobru kućicu. Bacite like i subscribe se na kanal ljudi za još Minecrafta. Oh yes. Ko sam ja, te genčina, obična mrtva, šalim se naravno. To je to, I have the crafting table, sad sam najjači na svetu, zato što imam crafting table. Šalim se naravno, hvala ti mi još malo drva, a da uzmem malo drva, ne znam da uzmem malo drva, tešina bre! Jeboli te pila, Stefan moj brat se dere mnogo, ne želim niko da mi se čuje pozva, dere! Come on motherfucker, a viš, ja sam te pogledao pa si umrao. Što je bilo koja je najjači na svetu bre, a ne, ovo je rupa. Mrš. Okej, da. Ovdje imamo vode, dem. Uzet ćemo to, imam 5 komada. Sad sam isto najjači. Ujebote, kakav je ovaj lag. Gledaj, brate, šta su bre ovdje. Šta je ovo, jebote? Kakvo je ovo more ovdje? Ništa mi nije dobro sam. Dobro. Ajde, samo da kraftujemo. To imam kraft... Šta? Ej. Gde si jebemni ti kraftim tebe? Pa bre, bio mi je u ruci, bre. Alo. Fuck. Okej, ne znam šta se ovo dešava. Koji ti djao? Okej, ušao sam u neke kontrole. Šta ja radim, jebote? Imam crafting table. Ne, napravio sam još crafting table. Nema vezi, ljudi. Sad smo duplo jači. Okej, uzet ćemo to. Samo da uzmem čas ovaj jebeni pickaxe koji ne valja ni za... Evo, tamo ima kamen, super. Ubre, nemoj shiftuješ, bre. Dobre. Da, i ne znam kako mi se obrisao server. Iz nekog razloga mi se izbrisao, ali ne znam zašto ljudi. Napišite, ko zna, nek napiše dole u komentarima. Evo, ovako, uzet ćemo malo više kamena, jel da kraftujemo ono sve komplet. Da imamo full... Ajde, uđi. Okej. Ajde, uđi gospodo, zatvori vrat. Ovo nisam za tebe, ej. Dobro. Uvijek sam tako odima. Kakav degen, to nema mi čips u sobu. Okej. Gde mi je onaj kur, aj onaj ga tamo, opa! Okej, nogu krava tamo, nego gde ću se sakriti vrat od ovo? Moram da napravim još stikova. Da imam za sve, bukvalno lat, evo ga. Prvo mač. Pa ovaj djavo. I sekira bate. Ovo ćemo sve staviti tu, mač ovdje, ovo neće mi trebati, ne, tu, samo možemo imati, ajde da kažemo, drvo i kamen tu, bre. To je to. I samo da pokupim ovaj crafting table. Uzmijem, to je to. E, ajmo što pre da pravimo neko sklonište ljudi, ili će uskoro noć. Ako se ne varam, i ono, ima da me i cepaju, ono je već je krenula noć, mora se zakopam u zemlju negdje, ne, vjerojatno. Ali nema vizi. I'm gonna die here, I'm gonna die, I don't want to die, but... Okej, ja sam degen, znam ljudi, ne mora mi nešto. Dari, bože. Okej, ajde. Iskopaj taj... djavol. Neću preživjeti bre, ima mera cepaju zombi ovi dečaci. Neće mera cepaju, imam ja bre, imam ja sam jak bre, imam od ovo. Samo ne znam, moram, treba će mi oklop. Što bre? Ajde. Znači, cilj je za danas, mislim za danas, da preživimo, a ne da umremo kao u prošloj epizodi. Mislim, umreli smo mi više puta, ali... Danas je dan da nećemo umriti ni jednom. Okej. Okej, ovdje smo racepali dosta drva. Koliko imam? 30. To je super, brate.
Imat ćemo par teka. To je to, ajmo da pretvorimo sve ovo u daske. Jel daske? De, bacio sam ga bro, stani pokupi ga to. Ajde, pravi, bre toj. Koliko imam? Imat ću 20 teka. Hoću, i više, dobro. Super, sada treba mi čisto mesto, gde ćemo praviti kuću. Bege chicken, usrao sam sa tebe za malo da se usere. Ugasim. Ok, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je to, 6, a? Može. 1, 2, 3, 4. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovo je već, a znam što, tamo sam stavio jedan, dobro, ajde. Ovo ćemo se poniti. To je to. I sad dižemo gore, brate. 1, 2, 3. To je otprilike 4, jer ima dole. Vidite, ovo se računa. Ovo tu se računa. I valjda, ne znam. Nema veze. 4, znači idemo od 4. 1, 2, 3, 4. Dobro, nema veze, ja sam sve pomešao. Ko zna koliko je ovo visoko sad, ali ajde. Bar neće mi ovde friz, brate. Au, to je bolje. Pa nije mnogo visoko. Super, taman. Ja mislim da će ovo biti super. Da nećemo da poginemo. Izginemo, to je sve. Zajebao sam se. Gle ovo, brate. Nema veze, ovo ćemo, jedan ćemo skloniti ipak, ljudi. Ovo je previše za početak. A mnogo će mi trebati. Ajmo. Znate, šta sam ja uradio? Gle ovo je samo, gle ovo koliko je visoko samo. Znači, okej, ne, ovo mora sklonimo, jedan mora sklonimo. Ovako. Tu, ovde će biti vrata, ovako. Aha, da, šta je bilo? Ko ume da pravi kuće, bre? U Minecraftu, ja, naravno. Pogledajte vi ovu savršenstvo, brate. Nema veze, ljudi, ovo će nam biti za početak. Ali posle ćemo, neće imati ni prozore, ali nema veze. Makar da imamo nešto da se štitimo od ovi momci koji će sad uskoro doći. Mora se štititi. Ovo je, zato se zove ovo survival. Minicrafte survival. Dobro, pa ovdje imamo još drva, brate. Ajde sad, polako. Dobro, posle ćemo napraviti prozori, mislim, ako želite da pravimo prozori. Ne treba nam za početak. Evo ovako. Tu, ovde gore jedan i tu. I plafon, brate. Plafon ćemo samo ovako. Treba. I to je to, brate. Ko mi šta može sad? U, fuck. Daj mi sekiru. Sad mi totalno niko ništa ne može. Ovde ćemo postaviti crafting table. Da napravim samo vrata. Evo ova ćemo. Bap. Šta je bilo? Stani. To ne može bez ovoga. Evo tu, brate, super, tamanaj. Evo, brate, neće nam trebati hranu, imamo, što nije loše. I to je, brate, samo da nađemo još 3 ovca za krevet. Ali koliko ja vidim, nećemo moći da ih nađemo trenutno, jer će mrak. A ja mrak ne volim. I onda ćemo, da, izginemo naravno. Kad je to bilo, mislim, to nikad nije, mislim, ono, ne, ja ne ginem, ne. Nema ovde nikakva ovca, brate. Ovca, ljudi. Dva ovca, još ovo, što ovaj mali nije veliki sad? Da i njega će... To je to jedna, gde skačeš mamicu ti jebe, gde je ovde? Da nego. Koliko ovce? Ne, udari malog. Ovca će mi pobegne. Eto, super, još jedno drvo. Još jedna ovca mi fali. Okej, ovaj mali će poraste. Mali, porasti pa ću uzmem tvoju vunu. Ajde, jebi se, mali. A ima li ovde još neko? This is a fox. No, I'm gonna die in water. O, ne. Nećeš ti da pukneš ovde, mršo kurac, jebem i ti kripera usta, ti jebem.
Ajde bilo. U, kakva je ta pesma? Okej, ništa mi nije. Živ sam, ljudi. Zombi, nemam vunu, nemam krevet. Begaj u kurac, mrš uđe unutra. Jebote. Hoćeš da me cepaju sad ovde, a? Nego, dok svane, mi možemo nešto ovde popraviti. Naprimjer, da pravimo pod, ljudi. Nemamo pod u kući. A znate da je bitno. Bitno je da imamo pod, ljudi. Čuti, nema veze, znam da je bitno da se održijemo, ali bitno je pod. Što sam zombi, a nemoj zombi sad da me prcaš, brrrr. Prcaj me kasnije. Ne sad. U klipu nekim. Šalim se, naravno. Šalim se. Ja sam šaljivđija. Ovaj je ušao unutra. Jebe mi ti mamicu. Da li da otvorim vrata? Ej, bari. Nema nikakve, uđi unutra. Ajde, brate, gledaj ovo koliko mi malo fali vune. Fali mi još jedna vuna. Au, brate. Nego daj, jesam ja gledao, nisam. Ne mogu da pojedem ovo. Ne mogu da ćemo. Ček, mora nađemo još jednu vunu, ljudi. O, brate, creeper, ujebe mi ti plemence. Zeleno. Što je ono bilo? Herobrine u Minecraftu. Oh my god. Uj, mršuku. Begaj tamo, bre. Okej, mrtav je. I daj. Jel novca tamo? Nije novca, ljudi. Gdje da nađemo ovcu? Pukni tu, nemaj ispred... Nemaj... Novca zombi. Uj! A ne! Tu sam, dobre. Tu su mi stvari, okej. One su sad pomreli tamo, jel da? Šta su mi uradili, brate? Oni su me racepali ko... Jel tu vuna? Vuna, gde mi je vuna? U nekom ubi. Zombi. Ubiće me, ubio me, bre. Evo vuna, tu sam negdje, od prilike. Endermite, Enderman. Gde mi je kuća? Mama, gde mi je kuća? Evo go. Ne vidim te, ja nikog ne vidim. Kostur, ubit će me kostur sad. Pa nemoj ti... Bigaj kurac. Neću više da izlazim. Gledaj, mamicu mu, kako da napravim vunu, bre? Pa mogao sam od pauka. Au, brate, šta ovde imam u čestu? Imam li nešto? Imam, vrata sam. Au, brate, ja ću ovde završiti ovu epizodu, ljudi. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, subscribe-te se na kanal za još Minecrafta. I to bi bilo to. Veliki pozdrav. Aj, peace. Ćao.